Niš, ne samo da su organizovali tokom ove korone, i pre toga razne humanitarne akcije, nego i 20. decembra imaju jednu interesantnu konvenciju. Tim povodom sa mnom u studiju Milan Maksimović. Milane, dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našao. I sad kako da ja da uverim ljude da je Jedi sa mnom u studiju kad ste tako došli? Gde vam je sve ono što inače imate? Pa bit će verovatno u nedelju. A to će biti u nedelju, ali da. Šta se dešava u nedelju? U nedelju imamo JediCon 4.0, to je četvrti JediCon po redu, a prvi online JediCon. Zbog situacije, zbog korone, nismo u stanju da održimo JediCon kako smo do sad navikli krajem godine i onda smo odlučili da čisto, eto, da ne izostavimo JediCon ove godine jer imamo vernu publiku koja nas željno iščekuje. Da, i obično su te vaše JediCon-i su posećeni strašno, dolaze ljudi, dolaze deca, svima je zanimljivo. Kako će to da izgleda online? Kako ste sve to smislili? Pa, program će da bude podeljen, zapravo program će se dešavati na našem Discord serveru, gde će ljudi koji se prijave preko našeg formulara na Facebook stranici moći da pišu komentare, pitaju učesnike šta god ih zanima. A celokupan program biće streamovan preko Facebooka, tako da Facebook Live nosi celu konvenciju, tako da svako može da gleda i da prati šta se dešava. A šta će se dešavati? Pa imamo od svega ponešto, za svakog ponešto što se kaže. Od intervjua sa piscem Aleksandrom Tešićem, našim piscem epske fantastike. Onda recimo imamo zanimljiv intervju sa našim Nišlikom koja je srpski, to je republički, evropski, svetski prvak u šahu. S njim ćemo pričati malo o seriji Queen's Gambit. Biće tu i muzičkog dela, grupa Voice iz Niša će da se uključi sa svojim muzičkim numerama. Biće tu K-pop ples i takmičenje i paneli, diskusije. Pričat ćemo o filmovima, serijama, igrama. A naravno tu će biti i cosplay. Tako da, eto, malo smo napravili šaren program da ima od svega da nešto ne izostavimo. Jer sve to je moguće online da se uradi? Pa, jes. Jer vas strah malo od svega toga kako će da izgleda, kao je to prvi put i za vas, ili da? Bez obzira što smo svi sad navikli na društvene mreže i na te, ali prvi put na taj način ćete komunicirati s publikom. Iskreno, projekat jeste veliki i za neku prvu online konvenciju koju organizujemo, dosta je uzeo maha, ali trebalo bi to da bude kako treba. Aha, pa dobro, to je lepo tako razmišljati. Ako razmišljamo o problemima, onda ne bi je ni radili, pretpostavljam, jel da? Tačno je tako. Jeste. Dobro, Jedijski pokret Niš postoji dugo? Jedijski pokret postoji od 2013. godine, nezvanično, od 2016. ja mislim da je 2016. Zvanično postojimo. Dosta smo toga uradili u ovih nekoliko godina postojanja. Dosta se fokusiramo na te humanitarne akcije. Ovogodišnji JediCon će da ima tu humanitarnu notu kao i svi prethodni JediConi. Do sada smo uglavnom sa Nurdorom sarađivali po tom humanitarnom pitanju. Ove godine smo odlučili da to bude naš Nišlija Marko, koji ima dosta tešku bolest i svako ko želi može da pomogne tako što će poslati poruku 817 na 3030 i naravno može se prijavi na našoj Facebook stranici putem formulara da dobije kod za naš Discord server. Ko je Marko? Od čega boluje? E sad, nemam tačno informacije. Dobro, nije bitno, nije bitno. Naš Nišlija, jel? Da, da, da. U principu, dečku treba dosta para za lečenje i svakog meseca je to velika cifra, tako da smo odlučili da ako podržavamo neku inicijativu i neku priču, to bude neki naš sugrađanin i da pokažemo, jel, dobro srce, da pozovemo ljude koji... Ajmo još jedan broj, evo ja ću i da zapišem, da ću i da ponavljam. Kako smo rekli? 817, poruka treba glasi 817. Dobro. A šalje se na broj 3030. 3030, 817 se samo pošalje na 3030. Eto, Nišlija za našeg Nišliju Marka, da pomognemo, makar jedna poruka.
Nije samo to što se humanitarnog rada tiče. Nekako ste se odmah organizovali kad je krenula ova korona sa zaštitnim tim, ili tako, maskama? Tako je. Čim je krenula korona, praktično odmah smo se uhvatili u koštac sa njom. Bilo je dosta problema sa maskama za ljude generalno, a pogotovo za medicinsko osoblje. I mi smo se tu odmah uključili u priču, pokrenuli smo jednu kampanju na sajtu donacije.rs gde su ljudi nama donirali novac, a mi smo planirali da šijemo nekih 1000 maski i da to poklonimo ljudima koji su medicinsko osoblje na celom jugoistoku Srbije. E sad, naravno, apsolutno neočekivano, ta kampanja je doživjela baš dobar porast i uspon i mi smo od nekih planiranih 1000 maski sašili preko 15.000 maski i to sve donirali medicinskim radnicima, policiji i drugim građanima i organizacijama koje su zahtevale maske. Jeste zato dobili priznanje? Pa da, to je bio povod da od strane vlade Srbije dobijemo priznanje, odnosno srebrnu medalju za zasluge. To je velika stvar za nas ako nas prizna i prihvati neko ko je naš, znači Republika Srbija. Naša vlada je to videla kao jedan veliki korak i dodelila nam to priznanje. Jeste, obično kažu humanitarne akcije se ne organizuju da bi dobili neko priznanje, ali je lepo kada se vidi i kada neko to vidi i kada se onako priča o tome, zato što, eto, mislim, lepe stvari treba, o lepim stvarima i treba govoriti, ja bar tako. Mislim, od kada ste vi u džezijskom pokretu? Ja sam u džezijskom pokretu od samog starta. Aha. Imali smo dosta jako lepih inicijativa, dosta akcija, imamo generalno dosta stvari koje organizujemo tokom cele godine. Za neke se ne čuje baš kao što se čulo za naše zaštitilice ili za Jedikon, ali tu smo, radimo konstantno i non stop imamo neke nove planove za razne grupe ljudi. Pomagali smo dosta humanitarno. Imali smo 2015. ja mislim da je bilo, imali smo akciju za još jednog našeg sugrađanina kojem je trebala transplantacija srca. Mi smo organizovali žurku tematsku gde su ljudi skupljali novac, donirali i eto, i to je išlo dalje. Na prethodnim Jedikonima smo imali saradnju sa Nurdorom gde je polovina novca od prodatih ulaznica išla Nurdoru, tako da eto, to je neki jedna strana našeg delovanja. Dobro, ali objasnite sad vi meni koliko vas ima u tom džedijskom pokretu? Pa ima nas, postoji operativni tim, on je nekih desetak ljudi, ali imamo dosta članova koji su tu, koji uskaču u pomoć i rade sa nama sve te akcije. Naravno, ne može jedna osoba da iznese sve to. I sad ako neko hoće da postane džedij, šta onda? Ako neko želi da postane džedij, ako želi da postane naš član, može da se prijavi preko naše Facebook stranice, da se javi u poruci i dobit će sve informacije o tome kako da... Pa dobro, evo recite sad meni, šta treba da se postane džedij? To potrebno nešto da se ima, da se voli, da se razume? Pa pre svega potrebno je da budući članovi imaju iste vrednosti koje mi delimo. Naravno, postoji taj formular za pristup gde se jave sa željem zapravo kako... Kažu nam kako su saznali za nas, zašto žele da postanu članovi. Mi naravno napravimo jednu selekciju, proverimo članove koga smo dobili, šta i kako i onda kreće ulazom u naš pokret. Aha, vi onako i vizuelno privlačite pažnju, ne samo svojim djelovanjem, nego i vizuelno. Koliko je to važno da se onako identifikujete i na taj način? Pa mi smo, eto, počeli sve to, celu priču sa time što smo svi mi fanovi Zvezdanih ratova. Naravno, jedna od naših, da kažem, ajde, hobija jeste taj cosplay gde pravimo kostime i ulazimo u ulogu tih likova. Pa mogu da kažem da je to, mislim, sam taj cosplay, sama ta izrada kostima dosta donosi lepu i pozitivnu energiju. Naravno, i ljudi kada nas vide tako na ulici i kada radimo neku akciju ili nešto, svi su oduševljeni, dođu se slike i pitaju šta, kako, tako da, lepa je stvar i nesvakidašnja. Ja sam zato razočarana što vi niste danas došli u kostimu, ali dobro,
sledeći put da znate, kad dođete, da imate onako i kostim. Ne, problem, doneću ja i svetlosnu sablju. E, a meni svetlosna sablja, a vi kostim i tako da možemo da pričamo. Mhm. Je li to skupo? Je li to teško napraviti? Je li to od čega se to pravi? Pa, znate kako, sve zavisi od kostima. Aha. Svaki kostim ima drugačiji način izrade, drugačije materijale, tako da... U zavisnosti toga u čiju ulogu želite da uđete, zavisi i to koliko to košta. Mm-hmm. Mislim, i obična haljina da se sašije nije jednostavna, mora naravno da se plati. Mm-hmm. Tako da, eto, dosta zavisi od toga koji kostim ide. Aha. Dobro, šta možemo da očekujemo od džedajskog pokreta u nekoj bližoj, daljoj budućnosti? To može da se priča sada kada je ovakva situacija, kada ne znamo ni šta ćemo sutra, preko sutra ili za mesec dana, ili može da se planira nešto? Nažalost, korona nas je dosta ograničila i trenutno ne možemo da imamo nikakvu sigurnu sliku onoga što ćemo da radimo u narednom periodu, ali svakako ćemo da radimo nešto. Pre nekih mesec dana smo imali jako divnu akciju sa organizacijom, tj. Udruženjem Srce iz Novog Sada. Organizovali smo tri događaja vezane za Međunarodni dan mentalnog zdravlja i mentalne higijene. Posadili smo drvo u tvrđavi, srebrno lisni javor. Održali smo akciju deljenja materijala u centru i kasnije smo imali jednu tribinu o mentalnom zdravlju u deli prostoru sa temom 7 meseci korone, a vi kako ste? Je li bilo ljudi? Da, bilo je ljudi. Doduše, opet nije moglo da bude puno jer korona i moralo da pravimo tu distancu. Dobro, više ništa nije puno. Sve je onako na 2 metra, ali dobro. Bar stoji, pa dobro, važna je tema, zaista ovo. Predugo traje i zaista svi ćemo onako u jednom momentu da pričamo i sve više ćemo da pričamo zapravo o mentalnom zdravlju. Pa jeste, ne može da se planira na duže, ali dobro. Evo, konvencija 20.12. ukoliko ste rekli u... Počinje od 12 sati. Generalno može da se gleda preko naše Facebook stranice, bit će jedan live. Trajeće do 10-11 uveče, otprilike, opet ne možemo tačno da kažemo, sve zavisi od programa, to jest od toga kako program teče, ali eto, bit će svašta što može da se vidi i čuje, pa izvolite. Da, i ono još jednom što je važno, 817 na 30-30 za Marka, smo tako rekli. Za Marka. Hvala vam puno što ste danas bili sa nama. Vidimo se ponovo, kao što rekao, nekom drugom prilikom i u nekom drugom onako outfitu. Hvala što ste me primili i čuvajte se. Važi takođe i vi. Bio je to Milan Maksimović iz džedajskog pokreta Niš.